Nemo kao to da. Dimo. I mene je posjetno najkav, ja. Gdje su piramide, majke? Uj. Ja nema jedno koje tebi. Kome imaš dvije gitare, ne? Obe tvoje, ne? Nema jedno. Super, šta je? Fender nije? A su dobre, ne? A? Odlično. O, super, ja si našao po povoljnoj cijeni. A? Da, mislim, skupo. Ima po tim trgovinama, znaš, na dobre stvari, a ne tako skupo, jel? To s medom, jel? Ja ne poznam. Šta voliš imata, kako se sviđa, majke? Ne možeš, a? Ne možeš da skontaš, jel? Na čemu smo mi, jel? Braćo, na čemu si, znači? Ja sam na vitaminima, jel? Na vitaminima, jel? Na čemu kome? Na čemu? Šta je rekao? Ne vjerujem. Na čemu si, jel? Ali kaži šta je nema nijedna mali cigar. Hajna, hajna. Šta je to? Rondo, dugi? A dugi je Ronhio se to zove. Jel nič? Dejane, na čemu si, jel? A ti samo se ne bilo. A? Na čemu si? Gdje je?